Da pojačivaš muziku, vozač, čuti, vozi se. Ajde, vozi, drži volan. Izađeš napolje, drži volan. Nek svira malo. Anđelo! Gdje si, Freru? Gledaj da voziš. Gledaj napred. Nemoj da nam meče sad ugledalo. Gdje da motaš volan, jebo majku? Sviraj, vidi kako svira. Čekaj, pusti tatu malo vozi. Ovo, podriglo. Vozi, sine, vozi. Tako ljubi tata, vozi. Vozi, Miško. Moj Šumaha. Sad ti vidim, vozim tata. Nije on Miško. Vozi Anđelo. Pojačaj muziku, ajde. Vozi. Nemoj da otvaraš prozor. Ima. Ajde, vozi dalje. Nema ovo automatik si, nema šta da šaltaš. On naviku na šaltaš. Gotovo.